Ćao što ima ljudi, dobrodošli u još jednu skoro potpuno cool epizodu. Dobrodošli u jednu cool mini igricu koja se zove Try, Die, Repeat. U principu ova igrica se igra tako što vi morate da igrate, poginete, da biste mogli dalje da igrate. I tako non stop u krug, u krug, u krug. Tako da, ajde počnemo. Evil Labs. Nisam znao da ima i priču čak ova igrica. Ekstra. O, vidi! Čekaj, šta, treba da biram lika ili... Ne, šta se dešava? Aha, ovo su izgleda sve likovi koji mogu da imam. Okej. Okay. I... O, evo ga. Ej! Zakon! Okej, mogu da idem dalje? Nice! Okej, to je bio tutorial. Subject number one? Ej, ja imam ime! Hej, vidi! Oh, fuck! E, vidi to čemu vam kažem, znači... ja nikako ne mogu da preskočim ovo, ali način na koji treba da pređeš ovaj kao u prepreku je... Ho! LOL! I onda dobiješ drugog, i onda hop! Hop! Nice! O! Da, za malo! Šiljci su me sjebali. O, vidi! Ovo je onaj bre iz X-mena, Kiklop, Cyclops. Ojojo! Nemoj poginuš pre vremena. Nice. Ej, checkpoint. Enter to use. Okej, okay. Znam da je ovo otrov, to jest... Da... Ne... E sad ovde ne mogu da se provučem, tako da jadan mora da popije otrov. Oh, fuck. Ne veze. Dobar si bio, dobar si bio. A vidi koliko sam mali sad. Hopla. E, neću da poginem tu. Oh, fuck. To nisam očekivao. Opet sam moj mali. Da, neizmenično se menjaju, tako da čas i ovaj, čas i onaj. Nema nekih pra... Fuck! Vidim da će biti dosta nerviranja u ovoj igrici. Ho, ne, ojo, jeste! God damn it, evo sad sam ovaj originalni. Hopla, hopla! Leti, leti! Jump, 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 jump! Go, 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 go! Yes! Checkpoint! Oh, shit. Će ovdje da se sklone ili... Izgleda da ne. Okej, skoči. Kako duh samo izađe? O ne. Mogu da skočim na njega sad? Ne. Kako ću to da pređem? Vidiš da sam pirat. O, pa ovo je nemoguće. Ho! O ne, vidi kako sam ih napakovao. Skoči. I ovaj nema jedno oko. Zašto ste tako hendikepirani? O, jej! Šta sad? Ma daj, ne mogu da... Ajde ovdje ću joj poginem. Hopla. Daj mi nekog velikog. Vidim kao što imam prčiće. Hop, dobro, ovdje više ne mogu da poginem. Ajde uzmem ovo još. Dobro će da dođe, imam samo 6. Tako da, ne, ali mogu da skočim. O, daj. O, fuck. Čekaj, ajde da razmislimo lepo. Možda bi trebao da poginem tu negde. Što si tako pao, čoveče, kako ću sada skočim? Ćuti ti što pričaš. Hopla, hopla. Okej.
mogu da ga doguram do ovde, tako, i, ma daj, kako to nije dovoljno, hija, yes, šta sad, aha, otvori mi se polaz, nice, checkpoint, wow, magla, vidim ja, ko, tamo se tako kažem, vidim kao soko, a, fuck, nešto mi je palo u oko, e, to su ribulje, o, ne vidim ništa, kako ja tu treba da pređem, ajde mali, a, da, tako je malo skočio, Cyclops, prešao sam, i sad ne mogu da skočim, god damn it, strašno, ako podrožim samo vatru morat ću da krenem nivo iz početka, ne, aaa, fuck, run forest, run, ajde ovdje ću poginem, da ne trošim otrov, ne, opet sam ovaj veliki, pogini tu. 21 put sam poginao. Dobro, možda postignem neki rekord. And hopla, može ovaj da prođe. Nice. Idemo dalje, čekaj. Nećeš da me zajebeš. Ajde mali, mali brka. No, no, fuck. Ajde se neko ne stane, idemo. Kako sam ja to mogao da vidim da je tu ovo? How this is possible? Pa ne znam, how then? Čekaj, vidio sam te tu. Ajde, ne stani, yes. And go down. Ovo je pogrešan put. E pa baš me briga, neću da te slušam. Haha, bitch! Se prešao stazu? Šta se dešava? Evil Labs. Šta se dešava? Je tu kraj igrice? Ili samo kraj nivoa? Ili ima više nivoa? Nemam pojma. Wow, wow! Nice! Jo, šta je ovo? O, mi, gravitacija! O, fuck! Ne, ovo je teško! Ja vidim što imam! Hopa! Morao sam poginem ovdje, god damn it! Idemo gore, idemo dole, idemo gore, idemo... A daj! Tu, pa tu, pa tu, pa tu, yes! Čekaj! Ovako, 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 jehehe, gore, nećeš. Danas nisam uliko puno prešao da nisam poginuo. I kraj, okej, ovo je bilo brzo. Game over. What? Hoću da igram još. Da sam uništio Evil Labs? Ne? Well, shit. O, ima još? Zašto si mi rekao da je game over? Čekaj, ovo isto staza? Šta je ovo što mi se puni kao gore? O ne. To znači da treba... Okej, možda bi trebao da požurim. Fuck. Nije mi dobra ideja bila. Trči! Yes! Okej. U izgleda ista staza. Oh fuck, mnogo sam veliki bio. Kimo? Oh shit! Kapiram. Znači moram da pređem prije nego što mi se napuni ovo gore što ima kao, ima nešto što se puni. Ali malo pre sam prešao, a ne.
Ok, moram da budem brz. Ok, let's go. Ok, tu moram da poginem, to znam. Opa, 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 yes! Sad sam ovo da pređem. Idemo gore. Dole. Gore. Ne, za malo. Kako sam prvi put prešao sve to iz prvog, jebote. Ne! A, još uvijek mi se puni ovo. A, fuck, zašto sam tako loš? Ok, sad sam super skoncentrisan. Ovaj put prelazim sigurno. Yes! Dole. Gore. Šmalo. Ok, prešao sam. Ovaj put sam prešao sigurno. Yes! Uništio sam Live Labs. Ta-ta-ta-ta. Ovo pesma je John Cena. Ok. U svakom slučaju, to je bila igrica Try, Die, Repeat. Kao i uvek, ako mogu, stavit ću link od ove igrice dole u opisu klipa da možete i vi da probate da igrate. Ako vam se svidjela ova igrica, ostavite like i ako ste novi, kliknite na subscribe. Toliko od mene za sad i vidimo se u sljedećoj epizodi.